Drago mi je što smo danas organizovali prijem za članove Leskovačke škole stripa, a povod je višestruki. Pre svega, to je veliki jubilej, 20 godina postojanja i uspešnog rada majstora devete umetnosti koji su za svoj rad do sada dobili stotinak međunarodnih nagrada i priznanja. Povodom jubileja od grada dobio na dar odluku kojom se prostorije u Leskovačkom kulturnom centru, 113 metara kvadratnih, dodelju na korišćenje bez ikakve novčane nadoknade. Izvolite, Marko, neka je sa srećom. U ovom prostoru se škola već nalazi, ali ovom odlukom i formalno pravno regulišemo vaš odnos i boravak u njoj. Leskovačka škola stripa je druga najstarija škola na Balkanu. Kroz školu, koja nosi ime po svom prvom predavaču, Nikoli Mitroviću, Kokanu, do sada je prošlo oko 1000 dečaka i devojčica, koji su kasnije, kao formirani autori, u grad na Veternici doneli više od 100 međunarodnih priznanja i nagrada. Prilika je da ovom prilikom čestitam kreativnim mladim ljudima na svim priznanjima, na svim nagradama, koje su u prethodnih godina dobijali na prestižnim kako međunarodnim, tako i nacionalnim takmičenjima. Važno od svega je da smo danas se susreli kako bi okrenuli jednu novu stranicu u našoj komunikaciji, novu stranicu u našoj daljoj saradnji, jer podrška grada za rad škole stripa je izuzetno važna. Vi ste brend našeg grada i mi ćemo sigurno znati to da cenimo, poštujemo, da uvažavamo, ali ono što je još bitnije, da i u budućnosti negujemo. Grad Leskovac veliki značaj pridaje mladima i ono što je nama bitno, da se stalno mladi usavršavaju. Vi pripadate toj kategoriji i želim vam još mnogo uspeha, mnogo osvojenih nagrada i još mnogo priznanja. U dogovoru sa gospodinom Stojanovićem pokušat ćemo da izbrendiramo i marketinški ojačamo školu, poput nekih gradova u Evropi, jer su radovi ovih ljudi nešto što može sigurno da privuče i turiste u naš grad. Poznati smo po paprici, poznati po ajvaru, po roštilj mesu, ali ni malo manje nismo poznati po umetničkim dostignućima mladih Leskovčana, poput strip crtača, ili Amoroza, ili Zvezdica, i da ne brajam sve da možda ne bih neko preskočio. Naš zadatak kao lokalne samouprave da baš taj potencijal Leskovca istaknemo u prvi plan, da ove ljude predstavimo javnosti, jer siguran sam da oni to zaslužuju i siguran sam da je ovo samo simboličan podstrek ovoj mladoj deci zajedno sa njihovim edukatorima da nastave da se bave ovim poslom, jer i druženje i širenje pozitivne energije i praviti nešto po čemu ste prepoznatljivi ne samo da znači za naš grad i za vas, nego siguran sam i za čitavu Srbiju. Još jednom čestitam i zahvaljujem na dosadašnjim uspesima. Evo, zamolio bi glavnog, onaj koji je zaslužan za ovu školu, da se obrati. Samo bih zamolio možda zbog kamera da možda izvolite. Pa je ovako, prvo hoću da kažem da je ovo jedan stvarno veliki dan za Leskovačku školu stripa. Znači, mi 20 godina postojimo i radimo, ja bih rekao, sa određenim uspehom koji je vidljiv ne samo u granicama Srbije, nego i Evrope i sveta. Budući da smo napravili festival koji je drži svetski rekord po masovnosti Balkanske smotre mladih strip autora, iznedrili generacije i generacije uspešnih crtača, arhitekta, restauratora, animatora i tako dalje. I ovo je malo paradoksalno, ali nije zbog toga manje dobrodošlo to da smo tek danas uspjeli da rešimo formalno pitanje našeg smeštaja. Mi jesmo, dugu saradnju imamo sa kulturnim centrom, međutim to je uvek bilo stvar neke dobre volje, a nikad nije bilo regulisano nekim pravnim aktom. Danas je to promenjeno i to školi, meni i svim mojim učenicima pruža jednu vrstu sigurnosti koju do sada nismo imali i koja će nam svakako značiti u daljem radu. Ovo je za nas veliki korak, to bez ikakve sumnje, ali nadam se da je ovo samo prvi korak
u nekoj našoj tešnjoj saradnji sa gradom Leskovcom, pošto smo mi voljni i bukvalno za nešto više što bismo želeli da uradimo i da pružimo gradu, moramo da imamo tešnju saradnju sa gradom. Kažem, nadam se da je ovo početak takve tešnje saradnje koja će celom gradu biti, ja sam sasvim siguran, veoma, veoma korisna i u promociji grada na međunarodnom planu, a i u samoj Srbiji. Evo, možda pre nego što novinari možda postave pitanje, ja bih te u ime grada vam poklonio knjigu Zlatno doba Leskovca od 1918. i 1941. godine i da vam kažem da je ta knjiga zaista izazvala veliku pažnju. U subotu, iako je bio svetski dan televizija, ja sam sa svojom ekipom i 750 Leskovčana koji uglavnom žive u Beogradu, pozvan u sedištu RTS-a, da upravo pričamo o Leskovcu. Oni su krenuli februara kad smo imali promociju ove knjige u Beogradu. Evo sada prave nov deo za emisiju Trezor na RTS-u i to je zaista velika čast za grad Leskovac, da dan svetske televizije budemo u središtu javnog servisa i da pričamo o našem gradu. Pa kao znak i pažnje i sve onome što vi zaslužujete, želim da vam darujem ovu knjigu, a i da vam javno obećam da ćete imati maksimalnu i fransku podršku u budućnosti. Izvolite. Hvala lepo. Dozvolite da se ja u ime Leskovačke škole Stripa odužim jednim malim poklonom. Radi se o izdanjima koje je Leskovačka škola Stripa uspela u saradnji sa gradom Leskovcem da priredi. To je edicija Leskovački strip, jedinstvena takva edicija u Evropi, pošto nijedan grad u Evropi nema ediciju posvećenu strip stvaralaštvu svojih sugrađana, tako da ovde su zastupljeni. Ovo je faktički skraćena istorija Leskovačkog stripa i mislim da ste vi pravi čovjek koji to treba da ima u svojoj biblioteci. Hvala vam puno, da se živi zdravi i zaista je lepo imati. Ali sigurno se će još to mnogo, mnogo još ovakvih primjerka vi da uradite. Ne možemo da poklonimo nešto što nije naše, znači u smislu vlasništva, ali ovde imate odluku, znači odobrava se korišćenje bez novčane nadoknade prostoru potkrilju zgrade Leskovačkog kulturnog centra. Ukupno je korisne površine od 113 metara kvadratnih u udruženju ljubitelja stripa i pisane reči Nikola Mitrović Kokar. Održan je 19.11.2015. upravni odbor Leskovačkog kulturnog centra na vanrednoj sednici koja je održana. Sledeće je, znači, gradsko veće, vi znate, ja predstavljam gradskom veću i onda ćemo to i kroz tu formu zvanično da uradimo, ali ovo je prvi korak inicijativni da je upravni odbor kulturnog centra doneo odluku. Mi smo tu odluku u originalnoj verziji sada predali, a onda na sledećoj sednici gradskog veća onda ćemo to i da formalizujemo. Ne, mi smo imali do sada saradnju s kulturnim centrom, mi smo neprofitabilna ustanova, mi ne možemo, odnosno institucija, da tako kažem, mada nismo institucija u pravom smislu te reči, što se nadam da će se vremenom promeniti, jer smo sad na ovaj način ušli u proces institucionalizovanja škole stripa. Mi smo koristili te prostorije, međutim, bez ikakvog, da kažem, pravnog krova pokriće, znači bila je dobra volja u pitanju, to kao što sam već naglasio, i ovo je nešto što je, kažem, sigurnost jedna veća za nas, da mi smo prosto tu, jer ako ste nečije dobroj volji, vi zaviste od te dobre volje koja može da nestane u nekom trenutku. Nije nestala, ali ne znači da neće. Da, ali uvijek postoje planovi koji mogu da se adaptira, da se napravi neki drugi prostor, da neko drugi iskoristi za neke druge namene. Ovako smo na ovaj način formalizovali i faktički zahvalili se ljudima na uspeh, jer oni zaista to zaslužuju. Taj prostor ima i dosta problema, oštećenja, prokišnjava i tako dalje. Oni već duže vreme zapravo u lošem stanju. Ne znam, možda pitanje za direktora. Može li se uložiti neki novac da se to adaptira, da se sredi, da prosto... Pa to je više pitanje za gradonačelnika iz prostog razloga što gradonačelnik je taj koji realizuje budžet i vi znate da smo mi kompletno sada, već smo predali ponovo građanima kulturni centar u Gradenici i kulturni centar u Vučiju. U toku ove nedelje definitivno predemo kulturni centar Roma koji je isto adaptiran, sređen i tako dalje. Intenzivno se radi na kulturnim centrima u Pečenjevcu i Brestovcu. Ono što je bila neki stari deo u kulturnom centru koji je srušen i kompletno očišćen, sređen, mi planiramo u 2016. da intenzivno radimo na uređenju tog prostora. Ja ovde koristim priliku da se i direktoru Saši zaista zahvalim na trogodišnjem uspešnom radu
od onoga što je Bioskop 3D gde je 100.000 evra uloženo, do toga da sam izgled kulturnog centra, unutrašnjost je potpuno promenjena, funkcionalna, veliki broj umetničkih dela se tamo možete svakodnevno sresti, izložba koncerata, zaista primeren prostor, ali nastavit ćemo i dalje s ulaganjem, tako da na ovaj način, znate, kad ste zakupac prostora, a ne plaćate, a još nije ni vaš, nemate ugovor, čak ni oni da su imali novca, nisu ni zakonskog osnova imali da to rade, na ovaj način, zajednički, kao što sam rekao, ovo je neka nova komunikacija između nas, krećemo intenzivno u 2016. planirat ćemo sredstva, tako da će dosta toga da se uloži, jer hteli smo namerno da sve uradimo kulturne centre na nivou čitave teritorije, a onda se u narednom periodu usmerimo na Leskovački kulturni centar. Uz to, vi znate da je proces restitucije, uz to znate da je tu bila sapunara i tako dalje, i evo, ja sam i danas dao zadatak da se od Agencije za restituciju i zaštitu spomenika da makar gde je radio Leskovac, gde su takve neke stare fabrike, makar simbolično stavimo ploču, da je to nekada nekome pripadalo, da je to neka porodica ranije bila vlasnik toga. Znate, istorija se ne piše od Saše i od Cvetanovića i od vas, nego jednostavno postoji pre nas i mi moramo da poštujemo tu istoriju, jer želimo da menjamo sadašnjost da bi svi zajedno s ovom decom imali mnogo bolju budućnost. Isto ako ne više pitanja, zahvaljujemo. Deci, izvolite, poslužite se malo sokiće i vodu slobodno. Napišem posvetu na ime. Izvolite. Tako lepe nagrade, nešto kažete.